Ćao ljudofi, ja sam Aleks i rešila sam da snimim tag 10 čudnih stvari o meni. Kod nas ga još uvek nema i nadam se da će se proširiti kao i prošli tag koji sam uradila prva. To je nešto poput 50 činjenica o meni, samo čudnih. Pa da krenemo, da ne dužim. Pila sam mleko na cuclu do 6 godina, zatim su mi moji zalagali da će mi vezati flašicu sa sve cuclom oko vrata i tako me poslati u školu. Zbog toga sam prestala. Ne mogu da ubijem apsolutno ni jednog insekta i ono što moram, meni je žao, znam da većini nije. Recimo moram mušice jer su dosadne, ali to gledam na brzaka i strašno mi je žao zbog toga. Moram komarce i tako neki koji me ugrožavaju. Sve ostale, ukoliko mi ulete u sobi, uhvatim, izbacim, ili ukoliko su malo opasniji, čašom, fišekom, papirom, kako god. Ali eto, to je malo čudno. Na iznenadne zvukove ja vrištim, skačem, vrtim se u krug, ne znam zašto, ali eto, takva je i moja sestra, samo malo blaže, takav je i moj sestrić. Znači, dovoljno je da me pozoveš Aleks, ja onako krenem da vrištim kao luda, bilo koji iznenadni zvuk da je u pitanju, strašno znam. Smeta mi potpuni mrak kada treba da spavam, znači ne mogu da spavam bez kompjutera, televizora, u mom slučaju kompjuter. Uvek moram nešto da gledam, nije da se plašim, ali jednostavno smeta mi potpuni mrak kada treba da spavam. Imam jednu jako čudnu naviku i ružnu. Kada sam bila mala i dok me deda čuvao, ja sam navikla da mu čupkam kosu ovako, znači tako. Onda sam prešla na maminu kosu, a zatim na svoju i to više nije samo tako, već je i tako, pa srednji zglobovi, čak i kroz nokte. Znači, užas, želim da se odviknem toga, naravno to radim kada sam sama, a kada sam u društvu ja mogu ovo samo da radim. Znam da dosta cure čupka kosu na ovaj način. Mogu da jedem slatko, pa slano, ponovo slatko, ponovo slano, znači to mom želucu uopšte ne smeta, prava svinja po tom pitanju. Nisam pila alkohol 25 godina, jeste čudno s obzirom današnja omladina koliko rano kreće sa tim, a onda sam krenula samo na nekim proslavama pivo, međutim, pivo, prebacila se na bambus i nadalje samo bambus na proslavama u granicama normale i to je to. Volim injekcije. Čudno. Svi ih se boje, a ja ih nekako volim. Sjećam se kada sam imala 4 godina i plakala sam do 4 godina. Meni je to sada užas i strašno, do 4 godina. Onda sam rekla mami, mama, ja više neću da plačem kada prijem injekcije i stvarno je tako i bilo. Tada sam ih zavolela. Ne znam da hodam u štiklama. Znači, za jedno žensko to je bruka i zaista čudno. Mogu da hodam u nekim debljim štiklama, platformama, ali u štiklama koje su tanke, visoke, tanje, manje, može nekako da prođu, ali onim standardnim, tankim, visokim štiklama nema šanse. Razgovaram sa životinjama. Znam da mnogi vlasnici razgovaraju sa svojim ljubimcima, da im se poveravaju, da im tepaju, ali ja ne samo sa svojim ljubimcima, već bukvalno vidim psa na ulici i krenem, ja, kucika, pucika, ja, što si meden, što si cakan, jesi li gladan, izvoli, i tako ja nikada ne stignem kući sa 2 hleba, već sa 1,5 ili sa 1, isto tako i sa makama, makice, što si cakane i tako to. Redovno sklanjam puževe kada je kiša sa trotoara u travici kako ih ne bi zgazili. I tako, koju god životinjicu, insekta da vidim, ja ponešto kažem, možda deluje malo ludo, ali eto nekako, ne znam zašto to radim. Volim životinje, poštujem svako biće na planeti, makar to bio najmanji insekt. I to je to. Pa sada tagujem.
Ne znam, stvarno, vole bi da tagujem one koje sam tagovala ranije, u nekim prethodnim tagovima, ali ne bih da ponavljam, a nekako mi je glupo da ne tagujem iste osobe, ne znam što tako razmišljam, ali eto, promenit ću. Neka bude Marija Žeželj, Jana Dačević, Irina Živković. Zaista volela bi da svi urade, i one koje sam ranije tagovala, i Vina, i Jana, i svi, i kog nisam tagovala i ko nikada ne bude tagovan, neka uradi, jer ovaj tag mi je zaista interesantan i volela bih da odgledam, znači, od bukvalno svakog. Tako da, uradite. Ćao!